Terasa samo da vidite snagu leda, rekao je Ljuba, a na snimku se mogu videti rupe od ulaznih vrata. Naš poznati pevač Ljuba Pjeručica nakon Oluje koja je ponovo zadesila Srbiju objavio dramatičan snimak na kom je pokazao koliko mu je štete naneto. Naime, Ljuba je objavio nekoliko snimaka, a počeo od kola koja je, kako je sam rekao, na više mesta izgrebana i ulubljena. Ne znam koliko vidite, ali kola su svuda ovakva, i moj i ženin, rekao je Ljuba. Potom se oglasio na Instagram storiju i poručio sledeće: terasa samo da vidite snagu leda, rekao je Ljuba, na snimku se mogu videti rupe od ulaznih vrata.